Zrenjanin je grad sa mnogo problema, problema koji bitno utiču na kvalitet života građana u Zrenjaninu, problema koji se kreću od onih najvažnijih kao što je visoka stopa nezaposlenosti, pa zatim nedostatak pijaće vode koji je posle više decenijskog ignorisanja sada dospeo u centar pažnje javnosti, pa do visoke cene daljinskog grejanja koja je ostaje nepromenjena uprkos tome što je protekla zima, bila zima sa temperaturama iznad proseka pa sve do e, mnogih infrastrukturnih problema karakterističnih za sve mesne zajednice, kako seoske, tako i gradske. E, istina je da su mnogi od ovih problema nasleđeni iz nekih prethodnih perioda i da su trebali i morali biti rešeni prethodnih godina, međutim to nikako ne može biti opravdanje za dalje nerešavanje ovih problema. E, najveća odgovornost za rešavanje svih problema grada Zrenjene je svakako na onima koji vode grad, međutim i svi ostali učesnici javnog života treba da, se, e, treba da se posvete rešavanju problema koji su postali svakodnevnica građana Zrenjanina. Socialdemokratska partija Srbije je na nedavno održanim parlamentarnim izborima e, nastupila u koaliciji koja je ostvarila ubedljivu pobedu i Socialdemokratska partija Srbije će e, biti i deo vladajuće većine u, republičko, u republičkoj vladi. Gradski odbor Zrenjanin kao deo Socijaldemokratske partije Srbije će pokušati da u narednom periodu preko svojih predstavnika u republičkoj vlasti utiče na to da se reše makar neki od problema koji su ko, sa kojima se susreću građani iz Zrenjanina. E, taj posao svakako će biti veliki i zahteva realan i ozbiljan plan. Međutim, mi u gradskom odboru Zrenjanin ćemo pokušati da makar malo doprinesemo da rešavanju nekih od problema grada Zrenjanina. Srpska napredna stranka kao neko ko je nosilac i republičke vlasti i mi u koaliciji preko Gorana Kneževića koji je rekao da će taj problem da se reši 2015. godine, jednostavno moramo da počnemo svi na neki način da verujemo jedni drugima i da jedne drugi na neki način u krajnjem slučaju podržavamo u toj priči. Sada je došao jedan trenutak kada su ta jednostavna obećanja moraju da se ispune. Za mene ne bi bio problem možda da se to, uh, taj vremenski tesnac na neki način možda prolongira, ali u nekom realnom periodu za jedno, dve do tri godine, to bi moralo da se reši. Znači samo u tom nekom kontekstu možda nekog malog produženja, ali da to bude za pet ili deset godina, onda smatra da bi to neko naše obećanje bilo neozbiljno i smatra da bi, da bi građani na sledećim izborima to kaznili.